Pokrajinski sekretar za omladinu i sport Vladimir Batez, Milenko Jovanov, šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke u Skupštini Vojvodine i Nikola Lukač, načelnik Severnobanatskog upravnog okruga, posetili su fudbalski klub Kikinda 1909. Ovom sportskom kolektivu odobrena su sredstva za ulaganje u glavni stadion, kao i za kvalitetniji rad mlađih ekipa. Meni je pre svega veliko zadovoljstvo što danas mogu da kažem da smo ono što smo obećali pre par meseci i realizovali projekat novog zalivnog sistema za fudbalski stadion OFK Kikinda u vrednosti od 2 miliona i 800.000 dinara je kompletno realizovan i stavljen u funkciju. Osim toga, podrška sekretarijata za sport i omladinu ogleda se u tome da su odobrena sredstva za kupovinu opreme za mlađe selekcije koje su izborile mogućnost da igraju u kvalitetnoj ligi Srbije, tako da mi klubove koji imaju ogromnu tradiciju, a OFK Kikinda je klub drugi po starini praktično u Srbiji i u Vojvodini, vodimo računa da pomažemo i rad sa mlađim kategorijama. Mislim da OFK Kikinda je trenutno na pravom putu, jako puno mlađih selekcija koje sve funkcionišu i da se u narednih par godina vrati na puteve stare slave. Svi znamo, velika tradicija, dugogodišnji savezni rang u bivšoj Jugoslaviji. Vladimir Batez napomenuo je da je klub sa gradskog stadiona nedavno dobio trenažne sportske rekvizite, kao i da se razmatraju dalja ulaganja u rekonstrukciju tribina. Dragan Felbab, predsjednik fudbalskog kluba Kikinda 1909, u ime igrača i uprave zahvalio je na ovim ulaganjima. Ja bih se zahvalio pokrajinskom sekretarijatu za sport i pokrajinskom sekretaru gospodinu Batezu, zato što je generalno ovaj treći put pomaže ovom klubu. On je rekao da šta je sve urađeno, a zahvalio bi se i lokalnoj samoupravi, pošto se taj odnos sekretarijata i lokalne samouprave vrlo bitan, da bi klub kao što je Kikinda, koji je stvarno i ima veliku tradiciju, da bi imao sve što mu treba da bi mogao da funkcioniše. Znači da radimo od najniših kategorija, petlića, pionira, kadeta i seniorskog tima, a to je jedini način da se stvori zdrav klub i da se vratimo u viši rang u koji smo ranije bili. Poseta je nastavljena obilaskom doma učenika srednjih škola Nikola Vojvodić. Ja bih pre svega izrazio zadovoljstvo što sam danas prvi put u zvaničnoj poseti doma učenika Nikola Vojvodić. Ove godine realizujemo zajednički projekat u vrednosti 550.000 dinara koji je bio namenjen opremanju ovog prelepog sportskog multifunkcionalnog terena sa svim neophodnim rekvizitima za sve vrste sportova i za kupovinu jednog profesionalnog multifunkcionalnog semafora. Ciljna grupa naravno da su đaci i omladina, naravno da kroz kvalitetnu sportsku infrastrukturu i opremanje ovog terena i stvaramo što bolje uslove za bavljanje fizičkom aktivnošću i sportom. Ono što nam je posebno drago, što se i ovaj teren daje na korišćenje sportskim klubovima iz grada Kikinde, a ono što je za posebno zadovoljstvo i pohvalu da je ovo i dom sa, da kažemo, jedini A kategorijom na teritoriji Srbije smeštajnom. Ljubomir Vasečin, direktor doma učenika, napomenuo je da Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu kontinuirano pomaže ovoj ustanovi. Ono što vam mogu reći je da zaista sad smo u potpunosti opremljeni. Ono što izdvaja sekretarijat za omladinu i sport na čelu sa gospodinom Vladimirom Batezom je u potpunosti razumevanje potreba učenika i potrebe prosvetnog sistema u delu učeničkog i studentskog standarda. Najviši oblik sportskog takmičenja koji postoji između domova u Srbiji, kojih je preko 60, su domijade i mi smo ovim projektom u potpunosti opremljeni za konkurisanje, odnosno apliciranje, i verovatno ćemo i dobiti da li pokrajinsku, da li republičku domijadu. U domu učenika kapacitet je 176 kreveta za učenike i studente.